Stigle su emocije. Suzana Ćubela i Tara Simov bile su nominovane ugođenke ove nedelje, a publika odlučila da Dimanju Šimanovcima zauvek napusti Suzana. Nakon što se pozdravila sa zadrugarima, Suzana se uputila ka studiju gdje je sačekao brat Srđan. Nakon emotivnog susreta sa bratom kad je zaplakala, Suzana je pričala sa voditeljkom Dušicom Jakovljević i tom prilikom sumirala svoje učešće u reality programu Zadruga, a onda i napisala pismo svojim sada već bivšim cimerima u kojem je proglasila i novog vođu. Plačem jer sam videla brata, a tužna sam i što sam videla da Dalila plače. Dalila je najiskreniji i ponaša se najprirodnije. Milica Kemez i ja smo super počeli da se družimo i ne znam šta se desilo. Dobila sam taj neki feedback, ja sam rekla da mi se sviđa, ali ona se uplašila i naravno da je napravila distancu. Posle toga nismo imali šta da pričamo i jako sam razočarana. Nije mi žao što se to tako završilo. Kada prođe neko vreme vidiš kakvi su ljudi, govorila je Suzana.